Novosadski rock band Gerecki sutra će u Crnoj kući održati promociju svog prvog istoimenog albuma, a ulaz za sve posetioce bit će besplatan. Prvi put posle godinu i po dana nastupaju ovde u Crnoj kući, prostor koji je njima dobro poznan sa obzirom da ovde i probaju sve. Dakle, tako kažem, naš bend ovdašnji, pa pozivam sve Novosađane da isprate. Dakle, to je 25. u 21. čas, COVID propusnice su obavezne. Poslednjeg dana stare godine u Crnoj kući biće organizovana i besplatna dnevna novogodišnja žurka od 15 do 20 časova. 31. za doček, to jest malo pre, od 15 časova organizujemo novogodišnji žur. Atilantal iz benda Lepša Brena će puštati ploče, dakle vinil žurka, puštaće se od protopanka, new wave-a do nekih domaćih exiju hitova, sid popa i tako dalje. Mislim da će biti zanimljivo, bit će plesno, dakle napravit ćemo ovde klub da bude onako za igranku raspoloživ, i to je nešto što inače nismo praktikovali do sada, ali eto, s obzirom da će biti dnevna žurka, mislim da je dobra prilika da se svi ljudi koji inače dolaze u Crnu kuću da se okupe, eto, da ispratimo ovu godinu. Za novu godinu i praznike najlepša vrlina je darivanje, pa Omladinski centar CK13 apeluje na sve ljude dobre volje da, ukoliko mogu, pomognu kuhinji solidarnosti u kojoj već godinu i po dana svakog utorka i subote njihove volonterke i volonteri pripremaju kuvane obroke za naše materijalno ugrožene sugrađane. Nažalost, broj korisnika se povećava, on je sad dostigao blizu 100, dakle blizu 100 obroka se kuva svaki put kada se ovde okupe volonteri i volonterke, i dalje se finansiramo isključivo na osnovu donacija građana. To je nešto što smo posebno ponosni i posebno i pohvalio, dakle, sve Novosađane i Novosađanke koji doprinose taj način da ova kuhinja dalje funkcioniše, dakle, kako je i od početka bilo zamišljeno, tako i evo i dan danas, i nastavit će sigurno i u narednom periodu. U toku je i zimska akcija u okviru koje se od svih donacija koje pristignu u ovom periodu kupuju ogrev i druge potrepštine koje su neophodne da beskućnici i ljudi koji žive u nedostojnim uslovima što bezbolnije prezime.